Dobroveče, draga deco. Večeras ćemo ja i Sofija da vam pričamo priču Medvedova ženitba od Desanke Maksimović, jedino ukoliko Sofija ne zaspije u međuvremenu. E, pa ovako. Ustade jednog jutra medved Dundo vrlo rano. Otrča brzo na potok i ogleda se u viru. Verovatno je bio zadovoljan svojom slikom, jer se glasno nasmejao i otrčao u šumu pevajući. U medveda Dunda, po velika bunta, staje suvog zlata, 1000 dukata, 4 šubare, vrede silne pare, a čizme duboke, teške do 3 oka. Svaću čarna šuma, sići za njim suma, veverica lepa, lija dugo grepa. I tako pevajući, nađi se u kraju gdje su živele lisice. Izađe pred njega stara lija, pa ga zapita što je tako veseo i otkud je zalutao u njen kraj. A Dundo se pokloni do zemlje, pa reče: Pametnice Lijo, daj mi svoju kćer, ja sam najsnažnija u planini zver. Ruka mi je buzdovan, brda su mi leđa, u času ću smrviti svakog koji je vređa. Stara Lija se lukavo nasmeši, pa odgovori: Sve je lepo, sve je krasno, ali si me dostigo kasno. Kćerka mi se mila prekjuče udala za suseda svoga lisca repatoga. Siroto Medi bilo je u prvom trenutku vrlo teško, ali se brzo uteši misleći: I bolje što se već udala. Nisam valjda lud da se ženim sa takvom dugorepatom zverkom. I na umu pade da njegov sused zec ima vrlo umiljatu kćer, pa pođe nju da prosi. Zec je okopavao kupus i nije ni primetio medveda kad je naišao. Ugledavši ga onako veselog, začuđeno upita kojim dobrom je došao. Medo se pod njim pokloni i reče: Sused zeče, čuj me sad, s tvojom ćerkom ja sam rad, da se oženim i s tobom orodim. Zec baci motiku kojom je okopavao kupus, pa pljesnu rukama: Baš si čudan, medo stvor, sav si truntav, sav si spor, kao da 100 kila nosiš, a zečevu ćerku prosiš. Udahnu Dundo kad ovo ču, ali se opet brzo uteši, govoreći sam sebi: Lud sam i bio što sam prosio kćer brzonogog starca. I ona sigurno mnogo voli da trči, pa bih uz nju negdje mogao i vrat slomiti. Pa se seti da krezubi vuk ima jedinicu, te pođe da nju zatraži. Vuka zateče gdje se pred kućom sunča, pa ga oslovi: Striče Vuče, kćer mi daj, ako nećeš dobro znaj, napašće te sav naš rod. A Vuk nemarno zevnu, pa odgovori: Moja ćerka ne gleda veseljaka medveda, medved zimi spava, otekne mu glava. Medovinu pije, od mraza se krije, a mi smo vuci, halauci, hrabra srca, zuba ljuta, svaku nam se sklanja s puta. Ne pijemo nikad meda, niti se bojimo snega, niti se bojimo leda. Dundu je bilo najteže što ga je vuk odbio. Ali steže srce i pomisli: Šta će meni vukova jedinica? Morao bih svaki dan da slušam priče o vučijem junaštvu.
U tom skoči sa drveta veverica. Bila je sjajne tlake i okretna, pa se medi mnogo svide, te zaustavio. Veverice lepa, udaj se za mene, bit ćemo lep par, kruščice medene daću ti na dar. Ali ona gotovo i ne zastade, samo mu u prolazu dobaci. Pođi s Bogom, medvede, veverice ne jedu medenih krušaka, lešnikom se hrane sa zelene grane. Šta će kuće, pođe medved dalje gunđajući u sebi. Nisam ni lud da se ženim vevericom. No morao bih ovako veliki po ceo dan skakati po drveću. U tom naiđe na lasicu, pa joj reče što je mogao umiljati je. Lasice malena, budi moja žena, nosit ću te na dlanu kroz zelenu poljanu. Igraću ti kolo svaki božji dan, ubraću ti cvet još neuzabran. Lasica ga pogleda začuđeno, pa mu odvrati. Ti si dragi medo slep, hrapav imaš glas, trapav imaš stas, a lasu malenu hteo bi za ženu. Pomisli medved postiđeno, tako mi i treba. Umesto da zaprosim svoju susednu medvedicu, obraćam se raznim uobraženim palčicama. I naže natra kući koliko ga noge nose. Kad tamo, a medvedica sedi pred svojom pećinom i cedi med. Dundo joj se obrati laskajući. Susedice medvedice, udaj se za mene. Slušat ćemo ptice sred gore zelene. Ići ćemo svuda zajedno u lov. Stvorit ćemo sebi ispod bukve krov. Njegova suseda nije ništa bolje ni očekivala, pa brzo ostavi posao i potrča mu susret pevajući. U medveda bunda, po velika bunda, staje suvog zlata, 1000 dukata. I posle su dugo živeli, srećni i zadovoljni. Laku noć, deco.